Mislim da u prvom poluvremenu nismo uspeli da nametnemo kontrolu igre. Primili smo mnogo lak gol na samom početku. U drugom poluvremenu to je bilo dosta bolje. Uspeli smo da izjednačimo, ali opet praktično ništa kad smo primili drugi gol. Probali smo posle se vratimo, nismo uspeli, ali evidentno je da smo u drugom poluvremenu bili dosta bolji. Ostaje žal što nismo osvojili bar bod. Pa možda je malo prerano da donosim neke krupne zaključke. Rekoh, možda u prvom poluvremenu nismo imali dubinu, možda nismo bili konkretni unapred, ali i pored toga smo stvorili neke šanse koje nismo uspeli da iskoristimo, a Portugal nam je praktično ni iz čega postigao dva gola i na kraju su osvojili tri velika boda. Vidjet ćemo i analizirat ćemo sve, i dalje smo živi i svakako da nema predaje.